Utakmica kod Gorana Saravolca, 10.5.2015. godina, sudija Kljajić Milaš iz Kikinde. Golubovi su startovani u 4:30 jutros. Sada je momentalno 20 časova i 15 minuta. Ptice lete. Lepo. Dan. Solidan. Dosta jak vetar je duvao danas popodne. Međutim, kiše nije bilo, što je jako važno za ovaj naš hobi. Nikako da najeđu. Evo se. Aha, evo ovdje. Evo je u granje. Šesnaesti sat. Kako ušli su u 16. sat.